se u studio, poštovani gledalci, 0677-300-300, dobro poznat broj telefona, pa hajde da čujemo koga je i pozvao. Halo, dobro jutro. Deca. Ko je sa nama? Ovde je jedna baka Mira iz Vršca. Veliki pozdrav, baka Miro, kako ste? Da vam iskreno kažem, ja sam malo odspavala, pa evo sad se probudila, pa mi je zadovoljstvo da se čujemo. I nama je takođe, izvolite. Ovako, prvo da vas pozdravim sve u studiju, vas Ivana i vaše goste, i da vam poželim sve najbolje i da ustanovim da je ovo večeras jedna od prijatnijih emisija. Jedna od prijatnijih, mirnijih emisija bez nekih izletanja, skakanja, vrištanja i vređanja, naravno. Oduševljena sam sa ovo dvoje mladih ljudi. Mladi, lepi, pametni. I život je pred njima, naravno. I htela bih samo da kažem da što se njih dvoje tiče, da za razliku od mnogih veza koje su u zadruzi bivale bez veze, veze, bez veze, oni su iskreni, njih koje su iskreni u svoje vezi, u svojim osjećanjima, u svim tim svojim raspravama i tako dalje. I da u stvari njihova veza nije bez veze, da tu ima materijala, bit će tu još svašta. Eto, toliko što se njih dvoje tiče. Konkretno, boga mi je lepo, jel mislite da nisu, znači, gotove ovde simpatije i strast? Nisu, dušo moja, i ja sam nekad bila mlada, znam kako idu te situacije i kakva tu osjećanja sve vrcaju. I tu ima puno emocija između njih, jesu nerešene neke situacije i tako dalje, ali dobro, to je to normalno u svakoj vezi. I tako da ima tu još materijala, bit će tu još rasprava i bit će tu još svašta. Zanimljivo. Jeste, jeste. I želim im sve najbolje. Hvala. Najiskrenije vam želim sve najbolje. Mladi ste lepi, sposobni, bit će tu svega lepoga još puno. Eto, toliko što se njih dvoje tiče. A ako mogu još nešto da prokomentarišem ostalim učesnicima. Apsolutno, izvolite. Hvala puno. Moj najveći favorit svih sezona je Miljana, naravno. Miljana je čista emocija, ona i kad laže, ona iskreno laže. I želim joj puno sreće u životu, mada onako kako je krenulo, bit će tu. Mnogo toga iza nas da uživamo zajedno sa njom. Kako vam se činila emisija Zola i Miljane koja je bila pre neku noć? Pa da vam kažem, malo je tužno. Tužno je zbog toga što su njih dvoje sa toliko mnogo, ali zaista jako mnogo emocija uleteli u sve to. Sve ove godine smo ih pratili. I sagoreli su, jednostavno su sagoreli i pregoreli, njih dvoje su došli do kraja, nemaju više šta jedno drugom da kažu i prirede, zaista više nema nikakve šanse da nastave dalje. Istina. Hvala. Lepo je što postoje te emocije među njima i dalje, ali tu više nema šanse ni za šta normalno. Sve su oni to prošli, sve su odradili i nema tu šanse nikakve. Što dalje jedno od drugoga, to bolje za oboje. I imaju neku šansu da se smire uz neke druge mlade ljude koji će im pružiti neka mirnija osjećanja, ali koji će za razliku od ovoga trajati. Jer ovako velike erupcije osjećanja i što su bile između njih dvoje, između Zove i Miljane, to ne može da traje. To ne može da traje i bolje da se što pre završi da ne bude tragično. To su te duboke veze, to su te velike emocije koje se retko sreću, ali koje zaista one što kažu ljudi prave ljubav i se tragično završavaju. Nažalost. Moja druga favoritkinja za sve ove sezone je bila Mina Vrbaški, lepotica, kakve neće skoro da bude u zadruzi. I žao mi je što je više nema.
I neću nikada zaboravim, sećam se gazda Željka kad je otvarao prvu zadrugu sa sve majmunčetom na ramenu i ušetao je u Belu kuću i rekao otvara dom kuću ludaka, tako da brod ludaka. Zato što mislio je na galeriju likova koja će tu da prolaziti i koju ćemo mi posmatrati. To su sve ljudi iz naše okoline, naše rođaci, naše komšije, naši prijatelji i tako dalje. Sve su to različite osjećanja i situacije koje su u stvari svakodnevne za svakoga od nas. Nisu to ljudi posebni nešto. I eto tako, tako da mnogo mi je zadovoljstvo pružila ova vaša zadruga. Oduševljena sam sa noćašnjom emisijom, zato što je toliko prijatna. Jednostavno je prijatna. I htela bih još nešto da kažem, recimo o Zorici Marković. Izvolite. Nju izuzetno cenim zbog glasa kojim raspolaže. Ona je redak, vokalni umetnik, zaista ona. Kad otvori usta i kad počne da peva, tu počinje poezija. I za razliku od nekih koji se predstavljaju kao pevači, a nisu ni zašli. I eto, toliko bih htjela da kažem o svima njima. I još nešto bih htjela da se osvrnem na sinoćnju od prethodnog dana emisiju, kada se javio jedan gledalac da pohvali pevanje Lepog Miće i da ga angažuje i šta je, ma ne, mislim da je to bio namešten poziv i namešten... Gospodin, toga nema ovdje, prosto ja to moram da vam... Ne sa vaše strane, ne sa vaše strane, nego neko ko se namerno javio da tu priču priča, zato što, znate šta, isuviše je očigledno da Mića mrzi Zoricu zbog toga što Zorica ima pevačke sposobnosti koje on nema i nikada ih neće imati. I htela bih, što se njega tiče, mislim, on je moj najomraženiji lik u suštini, i htela bih samo još jednu situaciju da prokomentarišem vezano za njega, naravno bez vređanja, bez ičega. Htela bih samo da pitam čega se to stide njegova žena i ćerka kada ih nigde nema svih ovih godina. Od čega se one stide? One se stide njega. E, pa to ne znamo jer one nisu javne ličnosti i nisu želele da se eksponiraju, pa ćemo to i poštovati. Upravo zbog toga što ga se stide. Ma možda su tako odlučile, kako znate, gospođo? Pa odlučile su, ali je to, znate. Koliko se ja zađem, Sara se pokazala bila za Novu godinu. Pa ne, mislim, nisu, ne žele medijski, da, ne daju intervjue i to. A sve ostalo razumem, ono, ne morate da dajete izjave i sve ostalo. Gospođo, šta mislite o Mikici Bojaniću? Pa ništa lepo. Ništa lepo, zato što, eto, i on je došao u neke srednje godine, ima porodicu lepu, ima troje dece, koliko sam videla. Sve je to lepo i krasno, ali očigledno da u životu ništa nije uspeo da stvori od sebe i da se nigde dokaže ni kao pevač, ni kao kamiondžija, ništa, pa sada je hteo da se vidi može li u zadruzi nešto da zaradi, da profitira, da se reklamira. U suštini čovek ništa, čovek nula. Dobro, jel hoćete, Miro, da postavite neko pitanje Adamu ili Tamari? Pa nemam ništa da ih pitam, želim samo da im poželim. Sve najlepše u njihovoj mladosti i lepoti, da uživaju u svim osjećanjima koje život pruža, da ništa sebi ne uskraćuju, da žive punim plućima, kao što i vama želim, Ivana. Hvala. I da budete srećni. I najveća sreća u životu je imati ljubav. Tako je. Ako nađete ljubav, onda imate sve u životu. Želim vam sve najbolje, deco. I mi vam. Pa sad napred u prvu pekaru na Burek. Vala, ako ste rekli da ničeg se ne libimo i da se ne uskraćujemo, hoćemo, poslušat ćemo vas. McDonald's još treba tako, zato što da vam kažem nešto, ja sam stara žena.
Ali živela sam i imam iza sebe bogat život, imam čega da se sećam i ničega mi nije žao. E, nema lepšeg bogatstva nego uživati u starosti osvrćujući se na svoj život, je li tako? Tako, dušo moja, tako, to i vama želim. E, radit ćemo na tome. Želim da imate puno lepih uspomena. Hvala vam najlepše, Miro, i veliki pozdrav za vas. Sve najlepše, deco. I vama takođe, gospođe, imate tako prijatan i glas i lepu poruku na kraju, tako da pozovite nas još neki put i da prosto prenesete i na nas tu neku lepu energiju. Tako da čuli ste, nemojte da uskratite ništa sebe, da imate čega da se sećate. Ovo je onako lepo od gospođe koje u godinama da... Uglavnom ljudi koji su, mislim ljudi, gledalci koji su, eto, malo starijoj dobi, kritikuju mlade, ali ova gospođa je dala punu podršku. Ti kao klaber. Hvala svakako. Da, ja kao, da. I ti kao DJ, je li tako? Tamara, reci mi, da li si se osvrnula na emisiju koju me je gostovao Ivan Marinković? Ti si bila u sukobu sa Donjim domom tokom skoro celog tvojeg učešća. Kako reaguješ sada na te komentare? Dosta su te puta u zadruzi i loše komentarisali. Ceo Donji dom, je li tako? Da, da, da. Čekaj, da li je bilo komentara, pošto nisam baš ispratila sve zbog posla, je li bilo neki komentara sad u emisiji od strane Ivana? Ne, nego generalno njegov stav prema tebi nikad nije bio nešto blagonaklon. Obostrano je bilo, obostrano hejt, što bih ja rekla. Pa šta znam, Ivan i ja definitivno nikada nismo imali dobar odnos. Čak šta više, mislim, oboje smo imali jako, jako surove reči, jedan prema drugom, niti on štedao mene, niti ja njega. Ali opet negde kad se osvrnem, odnosno na neke druge učesnike, ovako malo sagledam, mislim, uopšte ne spuštam loptu da se razumemo, ja i dalje mislim šta mislim o Ivanu, ali ja ne mogu da osporim tu neku njegovu inteligenciju, to je činjenica, ali da ima te neke postupke i te neke, da kažem, pa primitivne, prosto je. Ima, ne znam, te neke opaske, ume da bude jako surov, da kaže baš neke odvratne stvari, ume da blefira i u tome je jako dobar. To ljudi vole. Mislim, ja sam primetila definitivno čovek, sigurno ima i fanove i čim ga godinama negde žele, čim je, jel te, ekranizovan godinama, znači da tu postoji nešto, iz kog razloga je. Što se tiče Donjeg doma, mislim da su oni više htjeli mene da izmanipulišu u smislu da je glavna stvar, dobro, mi jesmo bili u sukobu od samog starta i kada je bila veza moja i Adamova, odnosno Adamova i moja, ali kasnije druženje sa Zoricom, tu je, da kažem, tek bio gas onako još veći, jer su oni smatrali da je sve to fake, nisu podržavali te neke stvari, a kada se, da kažem, napravim tu retrospektivu događaja, prosto ja sam samo zastupala te neke stavove svoje kroz taj gornji dom, čuveni, jel? Znači, ja nisam slepo branila nikoga, nego sam prosto bila istomišljenik sa Zoricom, Anom i tako dalje. I onda su oni mislili da se ja negde kao nekom uvlačim, da ja kao patim za nekim kadrom, što mene stvarno to iskreno nije zanimalo. I apsolutno svaki put kada me je neko napao, ja sam se branila baš onako maksimalno. I trudila sam se da negde ne budem radi sebe, da ne budem prosta, ali u nekim situacijama stvarno je bilo neizbežno. Mislim, te, ja kažem, meni sad na neki način je smešno kada se vratim u sve to. Što se tiče Ivana Marinkovića konkretno. Njemu negde, mislim, nije da mu... Ali te stvari koje sam imala da zamerim, o tome smo već pričali, to je bilo ono vezano za Lepog Miću i za Miljana. Tu je onako nešto što je, mislim, kogod je bio na njihovom mestu, taj bi komentar bio. Ivan Marinković, mislim, svi znamo kakav je. I svi znamo kako je oštar i svi znamo da ume da udara nisko. I negdje to nisam primila k srcu. Prosto sam otpustila sve te loše stvari i negdje ostavila iza sebe. Ali smatram da je jako, jako umeo da bude kvaran i da je pričao neke stvari i da je jako iskusan, tako da je vrlo često umeo da mene negdje preklopi i da okrene sve u svoju korist. I to mu je išlo za ruku. Mislim, ja ću to priznati. To je prosto tako. Jel si ti bila možda donekle kolateralna šteta u tom ratu između Donjeg i Gornjeg doma? Ti i Miljana Popović koja se prešaltala kao preletač iz Gornjeg u Donji, jel misliš da ste vi korišćeni, pa slobno mogu da kažem, kao neko oružje možda ili ne? Ili ne misliš to? Kad smo kod Miljane Popović, moram da je pozdravim. Miljo, vidimo se uskoro. Sad to je tako jedan kompuzan odnos. Da, inače smo postale, nego nastavili prijateljstvo sa početka. Stvarno? Da. Da. Od kad to? Ona je jedina, bukvalno, devojka, čak smo izašli u grad, bile smo zajedno na tagu. Ja to ne znam. Upoznala sam njenog Bubija, Bubi je zaista postoji. Da, i odličan je momak, stvarno. Ili veruješ da postoji? Baš sam stradan par i eto ovom priliku pozdravim za njenog momka, naravno za nju prvenstveno. Ja si stvarno upoznala Bubija? Da, jesam, izašli smo, bili na večeri, cirkali koktele, bili na tagu, baš nam je bilo, i Bubi je galantan.
stvarno onako džentlmen pravi. Ništa i Miljana nije slagala što se tiče toga i taj njen hedonizam je apsolutno opravdan. Stvarno? Da, da, da. Čak sam ja bilo neverica. Deloma, si ti šokiran? Blago šokiran. Šokirane smo obe. Sad da se vratim na... Čemu? Šta? Kako je to sve išlo? Realno. Početak najbolje. Bukvalno do samog kraja... Ma šta ste vas dve sve i rekli jedno drugo i na samom kraju? Da, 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 da. Pozdrav za mog brata Rodnija. Dobro, svako imam pravo da pozdravlja, eto. Ja znaš istinu šta se desilo između njih dvoje? Zbog toga pozdravljaš Rodnije, između Rodnije i Miljane. Ma ne, ne, ne. Ne, ja sam mislila to na njen račun. Ma ne, ne, ne. Ja se iznenađa što su se pomirile Tamara i Miljana, ja sam šokiran. Pa nemam pojma, ja nekako nikad nisam te ratne sekire zakopavao napolju i sve ostalo. Čak ste bili dobri, Adame, ti i Miljana, kada mi nismo bili dobri. Pa kada ti, ja i Miljana... Pa njemu odgovaralo da bude protiv tebe. Ne, nije, nije, stvarno nije to. Pa da, to je tako uvijek. Stvarno nije to. Ali sve, ajde, kažem, eto, dva čoveka s kojima se ja, tačnije tri osobe s kojima sam stvarno od početka do kraja bio dobar, to su Rodni, Bilal i Anđela i ono, stvarno, znaš, ono, uvek, nikad se, ono, nismo nešto svađali, ono. A dobro, ali pitanje moje je bilo ne to, nego, jel si iznenađen što se pomirile? Jel se ti čuješ s Miljanom? Ne, čujem se, ne, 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 pa iznenađen sam, šta, ono, Nisi, znači. Sam samo ja iznenađena, valjda što sam mnosto pišla tamo i pričala s vama i što sam sve naslušala. Jeste bilo heavy između nas dve, definitivno. Pa vas dve hardcore baš je. Ali to je očigledno bila ta neka, ne znam, mislim, jako smo bile prisne u početku. Ja ne mogu da kažem da Miljana tu nije bila uz mene, kao što sam ja bila uz nju. Međutim, taj neki jaz kada se stvorio nas, ne smo najgore. Ja kažem, ako sam sa nekim svađala u reality, ako sam nekome uputila gnusne reči i neko meni, to su Miljana i ja. Ti si odala da je ona zaljubljena u Zvezdana bila, da ti je pisala... Da, pa to je između nas dve rat, totalni, totalni rat. Je li bila ona zaljubljena u Zvezdana? Sad nije, sad su dobre, sad nije. Kao lagala. Pa ja sam rekla da je to, mislim, sad da li je ona bila, ja sam to naravno malo, mislim, kao što i ona neke stvari. Ma jel ti je rekla u tajnosti da je zaljubljena u njega ili nije? Ona je zaljubljena u Bubija. Ma ne, ta, pričali o zadruz. Ja tog Bubija nisam videla, ne mogu, kao što kaže, jedan komentar. Nisam videla i ne mogu da komentarim. Ja sam imao psa Bubije. Oj, nije zaljubljena, možda je tu bio neki taj, kako sam ja to shvatila, blagi flert. I bi si to negdje normalno u zatvornom prostoru. Ma jel si ti lagala tad ili nisi? Pa ja, generalno, to šta sam primetila i te neke simpatije, sad da li su to bile obostrane, jel ta neka njihova komunikacija, mislim, ona je bila i to. Ja ne mogu sad da kažem da nešto nije baš, bi bilo bez veze da sad baš realno. Pa da, sad ja razmišljam da je moguće sposobno da slažeš sve ono jer se bilo loš. Ne, ne, tamo posto. Znači nisi lagala. Pa mislim, tako sam ja to videla, tako da nisam. Kako se ograđuje ovako? Okućnica Tamaris. Najlaganija. Neće da kaže za sebe da je lagala jer nije lagala, a neće sad da se Miljana uredi. A sad je glupo jer Bubi bio galantan. Jer Bubi koktel. Da, to galantan bio. Kako si ti potreban? Pa nije tad ti rekla to. Pa jel da ne? Da. Sad ću još ispasti. A našla si mene Ivan ovde da farme. Mi stari moleri. E, Tamara, zanima me. Puštali smo u emisiji. Mnogo je pažnje izazvalo okupljanje Ane Ćurčić, Ace Bulića, Zorice Marković, PCNS-e i roditelja njihovih. Čini mi se da je to to. I brat od Zorice. Ne bre, Bože. Bila je ona pozvana, ali nije stigla. Da li si bila pozvana jer si ti tu nekako pripadala? Ja kad sam ono pogledala, sam sve čekala tako. Falela je samo ona. Ja sam htio da komentarišem, ali nisam htio da ispadne. Gledaj ga ovaj, samo nju traži to. Tu sam ja, što mislim, molim te. Ali falila je ona tačno tu na slici. Vidi se tamo jedan deo od slike, onako prazan stoji. Jesi Tamara bila pozvana? Očigledno im nisam falila. Šalim se. Pa nisam bila pozvana, najiskrenije. To je bilo... Ja sam ostala dužna ovoj poziv Zorici, evo najiskrenije. Čule smo se kada sam se vratila za Beograd, dogovarala se da se vidimo, bio je i moj rođendan, međutim krenuli su ti nastupi i bio je kao dogovor da se nas dve vidimo, da se organizujemo i ja nju na kraju nisam pozvala. Mislim, ja zbog toga što nisam žela tamo posla, ja kažem Zoku stvarno, mislim, sve sam već rekla o njoj, prosto do mene je bilo, stvarno sam bila pretrpana obavezama i tim nastupima i verujem da možda, mislim, ne znam da se uvredila, ja ju se izvinjavam ako jeste, ne znam koja je razlog što nisam dobila poziv, ali zaista se ne vidim. Vidim ja i ti ćeš u donji dom. Vidim ja, preći će ono odmah tamo na drugu stranu. Nema gde. Ne, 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 ne. Nema gde. Svoj dom. Da, da, igrač sam za sebe. 0677-300-300. Svašta smo nešto potegli ovde, svakove teme, da čujemo da li nam je nešto propustilo, da se vi sećate i da želite da popričamo o nečemu. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, ko je sa nama? Dobro jutro.